I pozdrav svima došli novi klip. Danas kao što vidite nastavljamo sa Minecraftom. I sad ću vam pokažem umeđu vremenu šta sam napravio. Trenutno je mrak, ali smo napisali tako da nemamo čak da se brinemo. Kao što vidite, ovdje mi još stvari je ostalo, tako da sad ćemo to da ispravimo. Sad ću da vidite, znači napravio sam ovaj kao krov, pod navodnicima krov, umeđu vremenu, između epizoda. Cool je jer sam ovo ostavio, ne znam to da li da popunim, možda stavim staklo ili nešto slično, ali za sad mi je jako cool, tako da ostavit ćemo za sad. I samo da vidimo ovo da pokušamo da srušimo, ok. Ovdje je ostao jedan stepnik, ok. U današnjoj epizodi ćemo praviti jednu farmu, tako da sad ću otići časkom do česta da napravim jedan diamond shovel da bi nam bolje išlo, s obzirom na to da imamo 23 diamanta, mislim stvarno. Ko da me čekalo ova dva stika, odlično. Sad ćemo to tako tu da napravimo, idemo da iskopamo. Kao što vidite, jako sam gladan, tako da treba će nam farma, čak i zbog ovako izgleda, a čak i zbog hrane, tako da ovo ću vjerojatno sad da ubrzam i eto sad je ubrzano. Cool, sad ćemo ovo da iskopamo za farmu. Inače, ova epizoda neće nešto biti preduga kao prošla je bilo oko 20 minuta, ja mislim 18 minuta, tako nešto. Ovo neće biti toliko dugo, ovo će biti zapravo dosta kraća. Samo ćemo napraviti jednu farmicu i bukvalno to je to. Ok, znači farmica će biti obložena, pod navodnicima, znači, kako se to kaže, ograđena, da, ograđena. Biće ograđena drvećem. Tako da, ovo ćemo travu samo, dobro, dobili smo jedan sid, 2 sida, 3 sida, 4 sida, wow, odlično, dobijemo baš dosta ovih sideva. Sideva, what the fuck, ok, dobijemo dosta semenka, tako da, koliko imamo ovdje? Ovdje imamo 24, odlično. Sad ću samo da obavim jedan quick math, znači, ako ovdje krenemo farmu, onda će, Zaglavio mi se, what the fuck? Zaglavio mi se miš. A, evo ga, fuck, ok. Bio mi se zaglavio miš, ne znam zašto, ali uglavnom bio mi se zaglavio miš. I dalje mi je zaglavljen. Ok, ovo je čudno, vraćam se kad ga popravim. Ok ljudi, goddammit, morao sam da stavim novi miš, tebra, je li ovo realno? Otišao sam do donjeg sprata i uzeo miš od sestri, tako da. Da, ovaj moram da popravim. Ali čak šta više, ovaj miš je i bolji nego ovaj moj bivši. Opa, stigla poruka na telefonu. To su moji fanovi, hehe, šalim se. Ali kao što sam rekao, ovaj miš je mnogo bolji od ovog moj, što je zadivljujuće jer ovaj moj košta 1900 dinara, a ovaj 990, tako da. Ok, da vidimo, znači ovdje kopamo rupu, ovdje i ovdje. Ovdje, tu ovdje nisam iskopao. I još jedan red, ja mislim i to je dovoljno. Da, ajmo još ovaj red, bam, ne tu. Ok, ajde ovo da poknu, ovaj miš je također mnogo bučniji od onog starog, tako da sad vjerovatno, pošto s ovim mikrofonom u slušalici ste, mislim, dok sam snimao Minecraft se baš čuo miš. I to on je moj stari, ja mogu da znam kako se ovaj čuje, ovaj je dosta glasniji. Još poruka. Ok, sad sam teo da uzem. A da, teo sam napravim bucket. Dobra, to ovaj miš se baš glasno čuje. Ali dobro, meni se sviđa kad se tako čuje miš, ne znam za vas. Oh fuck. Dok se naviknem ja na novi miš, brate, treba će mi vremena. Ok, idemo sad po malo vode, tamo imamo vodu, tako da ne bi trebalo biti preteško. Oh fuck. Ok, ajmo ovdje. Idem. Ne znam što mi je zovno mišem, pravo da vam kažem nešto iz glavi. Vidi ovdje ima vodu još čak tamo, o bože. Ok, stavit ćemo, znači ovo je kako se pravi infinite water source. Ok, tu imamo i svinje, tu ćemo možda za sljedeću epizodu čak, napravili smo farmu pilića, ne pilića nego svinja. Ok, tako da stavimo vodu tu, voda tu, ovdje i tako, pa se ja vraćam kad sve to uradim. Ok ljudi, posljednja tura, idemo i bam, ok, sad idem da napravim ovaj hole, tako da sad ćemo da ga napravimo. Treba će mi, ok, imamo ovo, samo je metal, u stvari neću metal, imam kamenje, brate, zašto da bacam, ja sam se na hole, brate, je li ovo realno? Ok, imamo ovdje. Uzet ćemo znači malo toga, malo ovog i evo ga, ne, eto ga, hole. Sad ćemo to da izmotikarimo, what the fuck, šta sam prvo rekao, izmotikarimo. Are you real? Ok, znači samo ćemo proći ovako sve ćemo izmotikirati. What the fuck, ok. Znači zašto sam postavljao ovako, zašto mnogo manje vode se potroši, a mnogo više ovih, da kažem, mesta se dobije, tako da to je cool. Čekaj, zar ja nisam ovdje stavio već bio? Zanimljivo. Ok, samo se nadam da mi ovo neće navodno istruliti, ono. Jer koliko sam ja računao, trebalo bi da sve radi perfekt, onako perfektno. Ali dobro, sad ćemo još malo, nema tu još mnogo da se radi. I evo ga, sad ćemo još samo da uzmemo, ajde uzet ćemo ovako drveta. Postavit ćemo ovako ovdje, 1, 2. Ne, fuck. Gdje mi je hole? Ok, imam točku sebe, o ne, to treba mi hole, vidi skoro cijelo snom hole smo istrošili. Dobro, to imamo tu, onda znači još ovdje stavimo ovako. Ok, pogrešno. Trebam, nemam sekiru u inventaru, ne, znam da imam ovdje. Ali dobro, sad mi već i ne treba. Šta smo rekli, znači ovdje stavimo ovako jedan log. 1, 2. Znači 3, jel tako? Ne, stavit ćemo 3. Ovdje ćemo staviti ovako. O, fuck, koči. I tu ćemo staviti jednu ogradu. Ovako ovdje. Treba mi ovaj crafting table. Znači sve idu sticks.
da bi napravili jednu ogradu. Fuck, ovo je bilo loše. Moram s početka. To je to. Sad ćemo ovdje znači jednu ogradu da stavimo. Ovako. I ovdje dole. Ovako. Trebalo bi sa druge strane, a ja čak neću imati za ovu stranu, tako da morat ćemo i ovo drvo da pretvorimo u sticks. Tako da idemo, neću skoro sve, znači samo većinu. Dobro, imat ću dovoljno, brate. I još će mi ostati i ograde i sticksa, bukvalno. Tako da, idemo ovdje da stavimo. Tako, bam. Tu. Dobro. Ovo za sad baš onako fino izgleda. Još ćemo ovdje dodati. Ovako. To je to. Nemam sekiru, morat ću rukom. Sada možda ovo produžimo ovako za jedno, da bude malo lepše. Ovako. I dobro, znači potrošili smo sve. Sad ovdje da napravim jednu ogradu, mislim vratanca. Mada ne znam da li da stavim, ajde za sada, pošto ću samo na početku realno da koristim ovo, stavit ću samo ovo ovako ovdje i ovdje, pa da mogu da preskačem, jer realno ovo mi kasnije neće ni trebati ova farma. Tako da, idemo da posadimo sada sve ove biljke. Ovo će vam sada biti ubrzano na 2 puta brže nego obično. Evo me nazad. Ovo ćemo sada zatvorimo i ovdje napravimo bunar. To bi bilo cool. Ajde napravit ćemo i bunar. Da, dobra ideja, sasvim dobra ideja. Znači ovdje ćemo bunar napraviti. Ali od čega? A napravit ću od drveta realno, jer drveta najviše imam. Samo vidim da li ga imam uopšte ovdje. Nemam drveta, imam samo ovo. Tako da ćemo napraviti ovako ovo. Napravit ćemo malo cobblestone walla. Koliko dobijemo od jednog? 6, daj 12. Odlično, ovo će biti sasvim dovoljno i napravit ćemo ovako. Pošto nemam trenutno neku ideju kako bi to moglo da izgleda, tako da ćemo samo ovako uraditi. Ajde uradit ću ovako, znači bam. Onda će ovdje biti ovo. Cap. Bam. I ovdje. I ovdje znači 1, 2, 3, 4. Onda ovdje bi mogli stavimo ovako. Tako. I sa slabovima da jednostavno bam. Ne, šta? Ok, tako, sad neće mi ostati dovoljno, tako da bam, morat ću da stavim ovako. Dobro, sasvim lepo izgleda, tako da ovo ćemo samo da srušimo i da siđemo dole. Evo, ovo sasvim cool izgleda, tako da ajmo da opićemo jednu sliku za thumbnail, samo da pokusimo ovu travu. I ovdje negdje ćemo ovako napraviti jednu sliku za thumbnail. Bam. I ovo ovdje. I idemo da slikamo. Ovako. To i to je to. Ok, ljudi, hvala vam ukoliko ste gledali. Ako ste uživali u klipu, ostavite like, share, subscribe, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav!